Ljudi moji, šta je ovo, prazan frižider? Mene ne pitaj. Evo ti ga. Naredio da sve pobacam. Jesam. Jesam. Sve što leti, ima da mi leti. Iskuće. Što bolam, dede? Šta bolam, koji, kakav si ti, doktor? Jel ti znaš, jesi čuo za ovu tečiju gripu? Jesi čuo? Jesam, ali kakve to ima veze? Ima veze! Piletina više ne ide u moju kuću! Embargo! Uvodim na sve leteće! Izete, da ti objasnim. Ajde objasniti da ti spametan. Termički obrađena piletina nije problem. Svi virusi već na 60 stepeni su kvrc. Eto, jesam ti rekla. Debe, nisam ništa pitao. Opasno jedino ako dođeš u kontakt sa živom peradi. Recimo, imaš kokošinjac ili držiš patke. Guške! Guške držim! Šefiku tebe i onog tvojeg blentavog čaču. Nema ti pojma! I šta sad da ja jedem, ha? Jedi šta hoćeš, jedi travu, jedi ovaj čep, govna jedi. Ali piletina više u moju kuću ne ide. Ili jasno? Jasno!